Sa tropskim danima, kakve u julu ne možemo zaobići, tezge na prodajnim mestima u Obrenovcu prepune su lubenice i dinja. Istina, njihovo pravo vreme tek dolazi, ali nam prija da u danima oko Petrovdana utolimo žeđ i osvežimo se. Ste probali lubenice i dinje? Probala sam. Stvarno lubenice? Jesam, i dobre su. Stvarno, slatke, onako prave? Baš prave. Stavite u frižider i dobro se ohlade, ništa bolje nema. Koliko to trošite preko leta? Pa lubenice dosta. Lubenice dosta, dinje, to je retkost. Slabo jedu. Pa mislim da je rano još. Pa evo, upravo smo to i komentarisali, mnogi kažu to je tek u avgustu, a kažu nije su slatke. Nije u avgustu, nego je verovatno uvozni, a ja hoću ovo naše domaće. A da su domaće, pred vama potvrdila nam je Marija Petrović, koja od malena prodaje lubenice i dinje sa ocem. Ona kaže da prava prodaja Bostana počinje posle Petrovdana. Posle Vašara kreće prava lubenica naša domaća. Odakle one stižu i gde se ide najčešće? Dolazi iz Platičeva, cene se kreću lubenice 70 dinara, dinja nam je 100 dinara kilogram i 120, zavisi kako koja vrsta. Koju najviše traže? Traže domaće dinje. Domaće dinje su najlepše. I baš takve dinje došla je da traži Milena Lukić, jer su za nju najbolja letnja poslastica. A kako znate da je dobra? Pa pretpostavljam da je dobra i sveža. Evo, tako sad lubenicu malo kucnemo, a dinju baš i ne možemo. Pa ne znam, eto, vidim po boji, nije ovako, nema one čvrge, nije trula nigde i tako. Probaj dinju, znaju koja je dobra. Naprimjer, ova dinja vam je domaća i kad je naprsla, ona je zrela i slatka. Onda ananas isto je lepa dinja. Sve su uglavnom lepe. Dugo toplo leto je pred nama, pa se u Obrenovcu očekuje još više prodavaca, shodno tome i niže cene. I koliko god razmišljali o tome, jesu li lubenice i dinje domaće, priznaćete, teško im je odoleti.